Upoznajte Marka. Marko je marketing menadžer u kreativnoj agenciji. Svakog dana uživa da prati ustaljenu jutarnju rutinu i tačno na vreme stiže na posao. Njegov kolega Ivan je brižan i uvek spreman da pomogne. On je kreativac bez premca, ali svakog jutra kasni na posao. Njihova šefica Janja se trudi da planira kako bi ispunili svoje mesečne i godišnje ciljeve. Važna joj je šira slika i zadovoljstvo klijenata. Nekada joj je teško da razume Marka i Ivana i njihove različite perspektive, pa pomisli: kada bih samo mogla da im pročitam misli. A šta ako bi to bilo moguće?